Život nas vodi u različite pravce i to sve nismo očekivali. Ko bi rekao da ćemo mi sada da imamo koronu? I zbog toga bih želao da vam uputim jednu poruku ohrabrenja. To nije moja poruka, to je poruka apostola Pavla. I želao bih da kažem da je apostol Pavle pisao tu poruku u zatvoru. A kad kažete zatvor, to nije današnji zatvor. Ja sam imao prilike da držim neku nastavu u zatvoru u Francuskoj, blizu Kolmara. 4 godine sam bio svake sedmice, naveče smo imali sastanak za onima koji su želeli da se oslobode duvana, alkohola, droge i svega ostalog i učili smo puno interesantnih stvari. A to je bio super moderan i super nov zatvor. I ja zapazio da oni u tom zatvoru imaju i tenisko igralište. Imali su i bazen. Imali su 100 i nešto kanala televizije. I tako dalje, i tako dalje, i tako dalje, da ne nabrajam. Imali su laboratorije da uče u radionicama zanate i svemu slično. I ja se našalio i kažem tom direktoru sa kojim smo sarađivali, jer nas je on pozvao, znate šta, bilo bi dobro da ja vama mog sina pošaljem makar preko leta, jer njemu bi bilo mnogo lepše ovde nego što on ima kuće, on nema ni bazena, ni tenisko igralište, ni ništa. A u vreme apostola Pavla to je bilo potpuno drugačije. To je bio mrkli mrak, to je bilo, kako da kažem, blato, to je bila memla, ako znate za tu reč, za taj izraz, i to je bilo katastrofalno. I morate da razumete da taj čovek je napisao iz mrklog mraka, iz te katastrofalne memle, je napisao izraze koji kažu: radujte se svagda u Gospodu, i opet velim radujte se. Krotost vaša da bude poznata svim ljudima. Gospod je blizu. Ne brinite se ni za šta, nego u svemu molitvom i moljenjem i zahvaljivanjem da se javljaju Bogu iskanja vaša. I mir Boži koji prevazilazi svaki um, da sačuva srca vaše i misli vaše u Gospodu Isusu. A dalje, braćo moja, što je god istinito, što je god pošteno, što je god pravedno, što je god prečisto, što je god preljubazno, što je god slavno, i još ako ima koja dobrodetelja, ako ima koja pohvala, to mislite. Što naučiste i primiste i čuste i videste u meni, ono činite, i Bog mira biće sa vama. Izgleda je mnogo jednostavnije imati čiste, plemenite misli, razmišljati o onome što je prečisto, preljubazno, kada nemamo ništa oko nas. Jer onda počinjemo da razmišljamo čemu služi naš život. I ja bih želeo ovu poruku, koja je za mene izvanredna poruka, posebno izvanredna zato što sada prolazimo kroz ovu pandemiju, možemo o njoj i razmišljati. Prva stvar, hrišćani su poznati po radosti. Ne znam kad ste zadnji put mogli da kažete da ste čitav dan bili radosni. Ne kažem 5 minuta ili ne znam ja šta napomenem. Da smo čitav dan bili radosni. Šta god se desi, mi smo radosni. I ja vam dajem za domaći zadatak. Pokušajte uz Božju pomoć. Tražite od njega da jedan dan ove sedmice bude dan radosti. Što god čujete kao vest, da vaše srce može ostati radosno. I da to možete tako nastaviti. Ako niste sigurni samo za ovaj tekst, pa onda se podsjetite apostola Jakova. Svaku radost imajte, braćo moja, kada padate u različite napasti, znajući da kušanje vaše vere gradi trpljenje. Ja znam da je to jako teško ljudima koji su stalno sa maskom. Ne znam šta da vam kažem. Prvo bih vas ohrabrio. Čuvajte sebe i čuvajte druge. Nemojte da se upetljate u sve moguće teorije zavere. Ja jako ne volim teorije zavere. Ja prihvatam jednu teoriju zavere. A ta teorija zavere je počela jako davno, kada je jedan koga Biblija naziva nečastivi,
kada je taj jedan ustao protiv Isusa Hrista i samoga Boga i rekao je, biću veći, izjednačit ću se sa višnjim, biću veći od svih ostalih, a on se upakao svrže. To je jedina teorija zavere. Mi je to zovemo, jer ona biblijska, mi to zovemo velika borba. Na engleskom kažu great controversy, između, da kažemo, velika borba između Hrista i Satane. Ali sve ostalo ne prihvatam, ne cenim, jer želim da kažem da u čitavom tom kontekstu tako mnogo mogućnosti za manipulisanje ljudi postoji. I kada vi uđete u te zavere, vi ćete provesti više vremena u zaverama nego što ćete provesti vremena u čitanju Božje reči koje vam daje život. Oslobodite se svih tih tereta. Ono što je nama potrebno, a to je da se svagda veselimo u Gospodu. I tekst ovde kaže svagda, to dakle znači čak i kada je koronavirus. Evo, ja sam imao prilike prošle sedmice da razgovaram s nekim iz Kanade. I on mi kaže, milion osoba je izgubio posao od marta meseca u Kanadi. Milion, to nije 20.000, 30.000, milion. A ukupno u Kanadi ima 35 miliona stanovnika. Pa ako ima oko 20 do 25 miliona koji su zaposleni, to onda znači da je otprilike svaki 20. do svaki 25. izgubio posao. A što znači da svi oni koji zavise od njega su isto tako ostali bez sredstava za život. Nije jednostavno. I još ne znamo šta nas sve očekuje. Ali sve zavisi gde ćemo se fokusirati. Ili ćemo se fokusirati na probleme, ili ćemo se fokusirati na stvoritelja koji ima rešenja za sve probleme. Ja to ne govorim naivno. Sećate se Ane Frank. I Ana Frank je provela izvesni broj godina u Amsterdamu, zatvorena u, kako bismo mi rekli, karantinu. Kako se ovde to kaže, je li tako isto? Karantinu. Jer znate odakle dolazi reč karantin? Iz Biblije. To je bio jako zdrav koncept, karantin. Karantin, to znači 40. Karantin znači 40. Šta znači to 40? Naprimer, kada jedna žena rodila svoju bebu, ona je bila u karantinu 40 dana. I odakle, Biblija to kaže, čitajte pet knjiga Mojsijevih, naći ćete puno tekstova kojim o tome govore. Uvek je bilo normalno da kad dođe neka kriza, izdvojimo da sačuvamo osobe, da sačuvamo društvo. To je normalno. Ali ja bih želeo da vam kažem, iako ste u karantinu, razmišljajte kao Ana Frank. Ona je rekla, ja ne razmišljam o svojoj patnji, nego o lepoti koja još uvek postoji. A ja znam da lepota još uvek postoji. Čak i kada ste u karantinu, vi imate prilike da iskazujete ljubav. Vi imate priliku da nazovete ljude telefonom. Vi imate prilike da ohrabrite druge. I čim se brinete za probleme druge, vaši problemi nestaju, onako tope se. To je potpuno istina. Ellen White je rekla u knjizi Služba iseljenja, ništa ne doprinosi više napredovanju zdravlja tela i duše kao duh zahvalnosti i proslavljanja. Ako hoćete da imate manji pritisak, ako hoćete da imate, ne znam ja, manje holesterola, ako hoćete da imate bolju cirkulaciju, ako hoćete da imate što god vam padne na pamet, budite zadovoljni, budite, proslavljajte Boga. Za sve što dobijete, kaži hvala ti Bože. Kada vam neko učini dobro, kako kaže to Jevreji, to sam isto naučio, kada ti neko učini jedno malo dobro, neka to bude veliko dobro u tvojim očima. To je pravi duh zahvalnosti. Evo moje posete Haitiju. U Haitiju sam bio, to je možda najsiromašnija zemlja na svetu. Ljudi nemaju ništa. I tek mi stigli sa Adrom, Adra Kanada,
i nas je bilo jedno 15-ak. I jedan dečko, a da vam kažem da ovo drvo sigurno ima 20 metara. Najmanje. I tek posle 20 metara počinju kokosovi orasi. I on je uzeo mačetu i ovako stavio za pantalone i ja ne mogu da vam objasnim. On je najverovatnije za 5 sekundi bio gore na vrhu tog. Samo ovako. Uhvatio se, ja ne znam ni pre kad je stigao gore. I samo on mačetom broji koliko nas ima i koliko nas ima, svakom je isekao po jedan kokosov orah i spustio se dole i svakom je dao i sa mačetom odseče. Onako da možete, nemam ovde sliku, da možemo da se osjećamo da smo dobro došli gosti. I ja kažem, taj čovek nema ništa. Da vam ne kažem da njegova brvnara, nije brvnara, to je katastrofa. Oni su to zvali hamburger kuće. Hamburger kuće to znači da su pravili neku ploču sa nekim betonom koji je katastrofalan. Nisu stavljali dovoljno gvožđa, ničega nije bilo, sam cement je bio star i nikakav. I takve kuće su samo, zidovi su oni kako stubovi su popadali i dakle obično su to bila na dva nivoa, stub se sruši, prva ploča padne dole i preko te druga ploča padne dole i krov. I to se videlo, samo to se zvalo tako kao kada odete u McDonald's da kupite hamburger, onda imate Big Mac, pa imate jednu šniclu, pa malo sira, pa malo ovoga, pa onda opet. E, tako je bilo, tako je to bilo. Ti ljudi koji su sve izgubili, su me toliko zapanjili da jednostavno su bili smeli da zaborave sve probleme koji su imali. Imao sam prilike da budem sa jednom ženom koja je izgubila u zemljotresu koji je bio 2010. godine, da je izgubila je 21 člana svoje porodice. I ta žena je sama rekla, ja sam mislila da ja neću preživeti. Ja sam je slikao, ona je ležala na patosu pored ulaznih vrata crkve. I mene je bilo sramota da pravim sliku od nje. I ta žena mi je posle pričala. Ja sam želala samo da umrem. Prvo sam razmišljala da li ću da štrajkujem glađu. I sve moguće je razmišljala kako da prestane da postoji. Zašto Bože ja, a zašto ne tih 21? Zašto si meni sačuvala život, sačuvao život, a nije njima? I posle jedno mesec dana, kad je bila u katastrofalnoj situaciji, neko je došao i zatražio nju jednu knjigu. I po prvi put posle mesec dana, ona je počela da razgovara manje više normalno. I osjećala se jako dobro kako je objasnila tom čoveku koji je došao da zatraži knjigu. I ona je rekla, ili ću ja da nastavim da budem kao neka vrsta, kažu, šta ako mi to kažemo, legum, kako se to kaže, povrća, da ležim tu onako, ili ću da napravim nešto. I ona je počela knjigu po knjigu da deli ljudima oko nje. I onda na kraju sve knjige koje imala je sve potrošila. I otišla je u Uniju i rekla, ja ne znam kako mogu da preživim. Izgleda samo mogu da preživim ako vi meni date knjige. I oni su joj dali knjige, sve što su imali. I ona je počela da deli knjige. Kada vi nju slušate da ona vama govori o nadi, to je najbolja propoved o nadi. Jer ona je prošla kroz beznađe i ona zna da beznađe ne vodi nigde, nego da jedino nada daje život, daje mogućnost da postoji nešto u budućnosti. Evo, svi smo dobili, vidite kako, jedan kokosov orah i to je bilo jako lepo i nezaboravno. Ova mala devojčica je rekla, pitala mene, radili smo zajedno 3-4 dana i ona mene pita,
Dragane, šta ćeš ti meni da daš kada odeš? Ja, čudno pitanje. Ja odem kod učiteljice da vidim ko je ta devojčica. I ona kaže, najbolja učenica u razredu. Ajde, ponovo se vratim i ja nju pitam, a šta bi ti htjela da ja tebi dam? Ona kaže, ti možda da mi daš što god hoćeš, ja nemam ništa. Ja ponovo odem kod učiteljice i kažem, je li stvarno da ova devojčica nema ništa? Nema. Ona je siroče. Za vreme zemljotresa su oba roditelja umrla i ona je išla od kuće do kuće i na kraju u 7 godina je bila na ulici. U 11 godina su je pokupili i došla je u našu školu koja je baš preko puta bolnice. I ona je nama tu pomagala. I ja sam onda razumeo i pitao sam ja nju, a zašto ti hoćeš da ja tebi nešto dam? Ona kaže, od svih mojih dana koje ja pamtim, ova 3 dana gde smo mi radili zajedno su najlepši dani u mom životu. Možete razumjeti jednu devojčicu kao vam kaže, najlepši dani u životu, jer ja se stalno dosađujem. A ovih 3 dana samo sam radila i to je bilo jako lepo. Pa ja hoću da mi ti daš nešto da kad ja to pogledam, ja se setim tih najlepših dana koje sam imala. Ljudi treba nas poznavati po ljubaznosti. Tekst kaže, krotost vaša da bude poznata svim ljudima. Želo bih da kažem da originalni tekst nije baš tako, neko da kažem strog, jer krotost znači neko ko je vrlo pasivan, onaj koji je skučen u neku ruku u svom delovanju. Originalni tekst kaže, na grčkom se kaže epi eikes. Eikes, to bi otprilike značilo isto onako kad kažete na engleskom gentleman, čuli ste za izraz gentleman. To znači neko ko je jako kako se to kaže, miran, krotak, smeran, nežan, upravo to. Ali izraz koji se kaže epi dodaje nešto posebno, a to svi znate šta znači reč epi. Recimo kada kažete epidemija, čuli ste za reč epidemija. Evo sada imamo priliku da iskusimo epidemiju. Demos to znači narod. Odakle dolazi demokratija. Dakle, demos je narod. A epidemija to znači bolest koja je preko čitavog naroda. Dakle, preko, na engleskom, over. Dakle, epi, kad imate ispred reči, to znači više. To znači više nego ljubazni. Budite više nego ljubazni. Kao što je otprilike Isus rekao, ako neko tebe traži kilometar da uradiš, pa ti uradi 2. Ako ti neko uzme haljinu, pa daj mi, nije to nikakav problem. Samo budi više nego ljubazan. Jer tako ćeš promeniti svet. To je jedini mogući način da se svet pobedi. Nikada ne smemo zaboraviti da je Bog blizu. Svi ovi događaji nam kažu da naš fokus treba biti u Bogu, u njegovom dolasku, u nadi, u taj neverovatni dan kada ćemo videti da je smrt za uvek pobeđena. Ja se ne mešam u politiku i ne znam da li je Vaclav Havel poznat ili nije, ili je dobar ili nije, a ono što je rekao je ipak bilo jako dobro. On kaže, nada nije nagađanje, to je koncentrisanje uma, usmeravanje srca. Nada je stanje duha, a ne stanje sveta. Nada nije isto kao i radost da sve ide dobro ili želja da se uključimo u planove koje će biti uspešni. To je više sposobnost uma da radi i deluje u korist nečega što je dobro. Zato što je to dobro, bez obzira na okolnosti. Nada nije optimizam. To nije ubeđenje da će stvari krenuti pravim tokom.
nego sigurnost da naš put kojim hodamo ima smisla. Pa ja bih sad htio da vam kažem, korona ili ne korona, vi morate da znate u kom pravcu idete. Vi morate da znate da li vaš život ima svog smisla. Jer to je ono što je najbitnije. A korona će posle toga promeniti stvari i učiniti da se vi skoncentrišete na ono što stvarno ima smisla. Stephen Covey, koji je bio dugo godina Clintonov saradnik i savjetnik, on je rekao ovako. Glavna stvar nije da stavimo prioritete u našem programu života i rada, nego da programiramo naše prioritete. Drugim rečima, neće nama okolnosti definisati šta su naši prioriteti. Mi ćemo sami definisati ono što treba da uradimo u našem životu. Ovo je vrlo teško pitanje. Nemojte da dignete u ruku, a evo sada ja vam kažem, zamislite u vašoj glavi da vi dižete ruku, jer neću da se brukamo. Dignite ruku u vašoj glavi ukoliko ove sedmice se niste brinule. Ako se ove sedmice niste brinuli u vašoj glavi, budite hrabri, ne treba nam mi da znamo, ali čisto za vas. Da se stvarno ove sedmice niste brinuli. A to vam piše apostol Pavle iz mrklog mraka. I on kaže, ne brinite se ni za što. Ne postoji razlog da se čovjek brine kad Bog ima kontrolu nad njegovim životom. To ne postoji, to nema te mogućnosti. Evo još jednom iz Haitija. Ovo u 10, 11 dana, ne znam ja koliko dana, kaže ovdje 7 noći, tu bilo ih i više. Sam ja probao, to je bila moja soba na Haitiju. Znate kako je to lepo? To je fantastično. Nema Facebook, nema Wi-Fi, nema ništa. Jedino što vam ostaje to da razmišljate o ljudima koje ste sreli u toku dana i u suštini na kraju da se molite za njih. A mi smo se na toliko različitih stvari usmerili, sve nas distraktuje, ne znam kako se to kaže, sve nas nekako ometa, sve čini da idemo u pogrešnom smeru. I taman se koncentrišemo na ono što je dobro, neko nas nešto pita. Nikada nije mene neko toliko ometao kao što danas sa tehnologijom neko može da nas ometa. To je neverovatno. I to je ono što nam kaže apostol Pavle, na svačemu zahvaljujte. Mark Twain je čuveni američki pisac i on je rekao, ja sam jedan stari čovjek, dakle, koji je puno toga proživeo, koji je znao za tako puno problema. Moram priznati da najveći deo tih problema se nikad nije ostvario. Jer znate šta to znači? Mi kad počnemo da razmišljamo o nečemu, pa to postane sve veće, pa sve veće, pa sve veće, pa kako čerka, pa kako majka, pa kako ovo, pa kako ono, i na kraju puna glava problema. A ti problemi još se nisu ni desili. Evo da navedem jedan primjer. Noću da navedem posle. Zašto ne volim te teorije zavere? Korona nije najveći problem. Zaboravili smo da tako puno problema ima na ovoj zemlji. Ja sam imao prilike u Chicagu, kad sam došao u Chicagu, kaže moj predsjednik konferencije, ponedjeljak i sredu ujutru moraš da studiraš nešto. Tako je pravilo. I on kaže, šta hoćeš da studiraš? Pa ja kažem, znači šta, meni je već dosadila i škola i studiranje i sve moguće. Samo vi kažeš šta ja treba da studiram, ja ću da studiram. A ne, to moraš ti da odlučiš. Nećemo mi. A ako ti nećeš da odlučiš, onda treba da napišeš da ti nećeš da odlučiš, jer mi nemamo pravo. E onda ćemo mi posle da odlučimo. Ja vidio to mnogo komplikovano, kažem, ajde, ići ću ja, učim engleski. Može engleski, može. I posle, ne znam ja koliko dugo vremena, 6 mjeseci vidim ja, to je dosadno. To je ista
Engleski je jako jednostavan jezik, nemate šta mnogo da naučite. Jednom kad naučite, onda posle ide vrlo, vrlo jednostavno. Pa ja kažem, mogu da učim nešto drugo? Pa možeš, šta god hoćeš, samo mora to da bude za korisnost tvoje službe. Ok. I ja gledam i pronađem jednu knjigu. Globalni problemi, tako se zvao čas koga sam imao. Globalni problemi. I u toj knjizi, vidjet ćete malo kasnije, u toj knjizi su spomenuta 36 problema koji su tako komplikovani da niko ne zna kako da se reše. Od tih 36 neverovatnih problemima, 10 koji oni kažu će uništiti čovečanstvo ukoliko ne promenimo naš način života. Ja ću samo na brzinu da prođem da vidite o čemu se radi. Promena klime. Ste videli požare, videli ste Pacific Union, videli ste zgradu, kuću Ellen White i tako dalje, da ne pričam. Videli ste Australiju koja je gorela i ne malo. A da ne spominjem, to je mnogo. Nuklearna opasnost. Neverovatno. Genetsko manipulisanje i ljudi. Počelo je, što mi kažemo, počelo je. Kazuje Paul Virilo, atomska bomba, to je bilo juče, danas je tehnološka bomba, a sutra će biti genetska bomba. Veštačka inteligencija. I vi znate da ovo ovde je jedan robot, a ne čovek ili žena. To je robot. Evo da spomenem, jedan drugi robot. Kao da su mašine na kraju veka postajale pametnije od nas. Rekli su da 2040. godine roboti će biti milijardu puta pametniji nego ljudi. Jer svi sad vi to razumete o čemu se radi, a ne znam šta to znači milijardu puta. Ali idemo u nekom pravcu koje nije baš jednostavno. I za sve ovo vreme dok mi razmišljamo o pandemiji, sve ove stvari nastavljaju da bivaju sve više komplikovanije i komplikovanije. Evo, ovo je jedan robot. Kaže Bill Gates, ja sam u grupi onih koji su veoma zabrinuti za superinteligenciju. U svakom slučaju, kad sam ja bio u pešadiji, ja sam morao da nosim 27 kilograma i naoružanja i municije i svega u Bosni, u Doboju. A sada evo kako idu. Robot ide zajedno sa svakom grupom vojnika i robot im nosi sve. I oni samo dođu i robot ima GPS poziciju svakog vojnika i uvek se nađe najbliže svima njima. Razumete, da ne mora da idu mnogo da trče i da ga traže. Ekonomski kolaps. Ono što znamo o globalnoj finansijskoj krizi je da ne znamo mnogo. Najveći stručnjaci. Ne znaju oni sami koliko ima. Terorizam, nemaju rešenje. Zagađenje čovekove sredine. Ja nemam nikakav problem sa maskama. Maske mi smetaju, ali pokušavam da budem disciplinovan. Jedino što ne volim sa maskama, a to ću da vam kažem. Kad sam ja bio dete, ja sam se rodio u Nišu. Jako sam volao prirodu. Često smo bili u Niškoj banji. Kad iznad Niške banje odete, jedna planina se zove Koritnik, možda ste čuli, ako vi znate Niški kraj. To je fantastično. Ja sam znao na pamet sve izvore. Ne treba da ponesem nikakvu onaj krčak ili flašu ili bilo šta, ništa. Samo idem, napijem se vode na jednom izvoru, pa na drugom, pa na trećem. Čitav dan i vratim se kući bez problema. Danas to ne možeš da radiš. Bio sam na Koritniku, ono, sve je zagađeno, sve je zagađeno. Jedino što moraš da sam poneseš svoju plastičnu flašu. I sada je postalo normalno da mi svugde vučemo naše plastične čaše. I to je moderno. I ima marka koja je bolja, druga koja nije baš tako bolja. I jeftinije i skuplje. Ne volim što smo vodu upropastile. I bojim se da ćemo predugo da zadržimo masku. Ranije nismo imali sve te brige za našu sredinu, ali čovek sve više i više upropaštava. Kao što je rekao jedan poznati čovek, Kusto iz Francuske, on je rekao, voda i vazduh, dve najosnovnije fluidne sredine od kojih zavisi sav život, postali su kante za smeće na globalnom nivou naše planete. E sada vi izračunajte, ko je u pravu? Ja ne znam, ali to je
gotovo nerešiv problem. Jedino će biti rešeno ukoliko se promenimo. Nedostatak energije. Znate sami, religijski konflikti. Evo ovako, da vam kažem, da u 6 zemalja su vršili ispitivanje i zaključili su da se 6 zemalja je zabeležena bolja situacija što se tiče verske slobode. U 55 zemalja pogoršanje. Godinama to ide tako. Odite u Izrael, napetost na sve strane. I ja sebi postavljam pitanje kako mi to uspevamo još da živimo mirno. Ali to je živa istina. Siromaštvo. I svi znate sami kako će pandemija da upropasti naš svet. Ovo su 10 najtežih problema koji mogu da se reše samo ako se drastično promenimo. I mislite da ćemo da se promenimo? Ne deluje mi da se menjamo nešto. Ja mislim da sada i sa ovim svim karantinima mi pogoršavamo situaciju mnogih biznisa, ali to je lično moje zamišljenje. Evo, to je ta knjiga, Global Problems and the Culture of Capitalism. 7. izdanje, jako dobra knjiga, kao da su čitali Danila, Otkrivenje i tome slično. A to je živa istina. Evo ostali 26 problema o kojima nisam spomenuo i koji su jako teški da se reše. A može da se reše ako se drastično promenimo. Zašto vam to kažem? Zato što mi moramo da znamo kada čovek upravlja ovom planetom bez Boga, ova planeta nema budućnosti. Čoveku je potreban Bog da se uzdigne od onog jadnog, bednog, grešnog što ga vuče dole. Njemu je potreban stvoritelj da shvati koje je njegovo poreklo. I zato bih želeo da kažem, vi ćete, moj zadatak je da ja budem pozitivan. Ja ne mogu promeniti sve u ovome svetu, a mogu raditi sve što je potrebno da promeni moj život, moje porodice i da pozitivno utičem na sredinu. A kada vidim sve okolo, ja se neću uplašiti. Kako nam kaže Isus Hristos, a kada vidite sve ovo, podignite oči svoje gore jer se približuje izbavljenje vaše. Kada vidite haos, to je jako dobar razlog za pravu nadu, jer je sve to prorečeno unapred. Čovek ne može da nađe rešenje. Čovek može rešenja vrlo jednostavno da nađe, ali ga odbacuje. Ellen White kaže, Božja blagodat za sutra nam neće biti darovana danas. Ljudske potrebe su Božje prilike za akciju. Božja blagodat nikad nije dana da bismo je zloupotrebili ili da stoji neupotrebljena. Dok vi nosite odgovornosti u ljubavi i strahu Gospodnjem kao poslušna deca koja ponizno hodaju, sila i mudrost od Boga će nam se dati kako bismo mogli biti pobednici u svakoj situaciji. Mi možemo biti sigurni što se tiče naše budućnosti da će nam Bog dati silu za sadašnje izazove. Nemojte nositi brige o budućnosti. Naše potrebe su danas. Mnogi se sekiraju razmišljanjem o onome šta će se uskoro desiti. Oni stalno nose u današnji dan sutrašnje brige. Tako su njihova iskušenja većinom zamišljena. Za takva iskušenja Isus nema rešenja. Nemojte, ako ste zaboravili mnogo toga, nemojte zaboraviti ovo što smo rekli. Mi dodajemo previše. Ja bih vama predložio da naša ljubaznost bude previše, ono što je više od svega. A u nikom slučaju da mi dodajemo brigama. Bog upravlja čitavim svemirom i zato je zadnja propoved Isusa bila da se ne plaši srce vaše. I mir Boži koji prevazilazi svaki um da sačuva srce i vaše i misli vaše u Isusu Hristu. Mi smo u jednoj neverovatnoj zemlji.
I ja se nadam da ćemo uspjeti da se i vidimo tamo, ako je to vaša želja, ako Bog dozvoli. I ja sam postavio pitanje kako to da je mir najveći cilj za Jevreje, za muslimane, za hrišćane, za sve ljude koji žive na Bliskom istoku, a tamo mira nema. I ja sam mislio da je to zato što smo mi zaboravili Božje zapovesti. Jer kaže Biblija, Isaja 48, oda si pazio na moje zapovesti, mir bi tvoj bio kao reka i pravda tvoja kao valovi morski. Nažalost, i to ću malo spomenuti popodne, ljudi su se okrenuli zapovestima i zaboravili Boga. Jer zapovest je sveta, pravedna i dobra. Ali zakon je dar Boži. Najvažnija stvar, to je taj zakon koji nam Bog daje. Ali mi zaboravimo darodavca koji nam daje silu da držimo taj zakon. I onda mi postanemo ponosni na naš zakon. Čitamo 150 psalama za jedno popodne. Oduševljeni smo svim onim držanjem pravila koje znamo. A u Izraelu Jevreji imaju 613 pravila. 613 pravila. A zaboravili su da Biblija kaže, ovo je novi zavet koji ću učiniti sa vama. Ja ću upisati moj zakon u vaše srce. I kada se to desi, onda ćemo imati pravi mir. Kaže ovde i mir Božji. Da li se sećate šta kaže Biblija? Isus Hristos kaže, mir svoj ostavljam. Mir svoj dajem vam. Ne dajem vam ga kao što ga svet daje. Da se ne plaši srce vaše, da se ne boji. To je moja poruka. Nemojte nikada zaboraviti. Bog će vam dati svoj mir. On je potpuno različiti. I onda ćete držati zakon Boži. Ne zbog toga što ste vi ti koji drže zakon. Nego sila Božja koja to čini u vama. Neka vas Bog sve blagoslovi. I ja sam siguran da će ovo vreme koje je pred nama biti vreme nade, radosti i mira. Amen.